Hristos Vaskrse! Nećete mi zameriti što neću ustajati, jer ne mogu sebi dozvoliti da se makar čak ni fizički preuznostim u odnosu na oce i na naše domaćine, tako da molim vas u ravnim, ja sam ja daleko ispod njih. Nemanja je tako malo emotivan i dobro nikako da shvati. Moguće još malo da pričam o meni, ali mislim da smo bili sumnjivi posle nekad. On nikako da shvati zapravo jednu jedinu stvar kada je u pitanju odnos, pogotovo odnos on i ja, a to je da ja stvarno nisam apsolutno ništa uradio kada je Nemanja u pitanju. Ja najiskrenije nisam neki molitvenih ljudi, to morate shvatite, nisam niti prozorljiv, niti čudotvorac. Ja jedino što sam uradio u početku jeste to da sam svo vreme svedočio pred Hristom njegovo preobraženje, odnosno pokajanje. I to je jedino što duhovnik zapravo može da uradi i da prepozna u svima vama koji dolazite i ispovedate se i donesete neku odluku da se preobrazite. Opet, ja volim zaista taj izraz. A onda sam ga zavoleo i eto, ta ljubav i Nemanje i vas, to vidim 10-15 koji ste ovde i koji ste podjednako plakali zajedno s Nemanjom, i koja je vaša podrška takođe Nemanji bila potrebna, pogotovo u vreme ove stravične povrede koja je opisana u knjizi, onda ta ljubav je kasnije zalečila sve ostalo i podstakla kada se prosto preobrati ovo što je sada, a naravno ima još da radi na sebi, svakako zajednički zapravo da uzrastamo. I drago mi je što je u knjizi ispoštovao taj moj uzrast, taj moj izraz, da ja zapravo sa svim svojim čadima zajednički uzrastamo ka Hristu. Nema tu nekog posebnog niti vođstva, niti bilo šta, samo zajedničkog uzrastanja. Nemanja je čak recimo čovjek koji je meni pomogao iskreno, jer sam ja bio, moram da priznam, vrlo veliki homofob. I sad ovakav kakav i kako on izgleda, svakako da nije bio, on to vrlo dobro zna, zato to pričam, svakako da nije bio osoba s kojom bi se ja družio, niti s koju bi ja tako lako prihvatio. Realno mislim. I kada je on pre jedno mesec dana rekao, pretpostavljam da se sjećaš, evo ošišaću se samo zbog vas, i ja sam mu rekao ne. Tek sad nemaš blagoslova da se ošišaš, jer to ne sme bude samo zbog mene, već mora da bude zbog Hrista ili zbog neke druge stvari koje ti budeš odlučio, ne zbog mene. Tako da, ali šta je bilo prelomno je zapravo kada je Nemanja došao taj prvi dan i kada me pogledao u oči, ja zaista u Nemanji nisam vidio Nemanju, već sam zaista vidio Hrista. Koliko god to zvuči kao kliše, a nažalost ove silne društvene mreže i ova silna sumnjivi izvori, propovedi i svega ostaloga su nam neke ključne stvari učinile da nama izgledaju kao kliše, ali ja zaista onog trenutka, pogotovo posle te čuvene 4-časovne ispovesti, ja zaista u njegovim očima jesam vidio Hrista. I ja se zaista podjednako sećam što mi je Gospod poslao i njega i Nikolu i Mariju i sve ostalo, da sad ovde ne nabrajam, koji su došli da se ispoštuju i pre svega da svojim prilogom pomognemo izgradnji ovog objekta. Uvek kada prepoznam Hrista u tim ljudima, zapravo tada uvek i dolazi do preobraženja potpunih tih ljudi. Kad je Nemanja slao rukopis, ja sam pretpostavljam prva osoba koja je pročitala knjigu, da? Zato što mi je slao, kako je šta pisao, tako mi je slao. Naravno da mi je odmah zasmetalo što je jedan deo knjige meni posvećen i sad sam razmišljao, a objasnit ću vam vrlo brzo zašto vam o tome pričam, zašto mi je bitno. Sad sam razmišljao, poslednje u životu što mi je potrebno jeste stvaranje nekog kulta moje ličnosti, a svi smo nekako skloni ka tome i sad razne verzije su meni bile u glavi, te da izbacimo manastir, a da ostane samo ime, pa će onda teže ljudi pogoditi koje, pa onda naravno nisam želeo da se ogrešim o manastir Kopovednik, u kome sam tada bio svešteno služitelj, sad sam duhovnik u manastiru Pokrenjica,
Pa onda rekao da ostavimo manastir, da izbacimo mene, međutim, dok sam ja tako razmišljao, stigao je kraj knjige, naravno suze su bile tu, i onda sam shvatio da sam ja zapravo najobičniji licemer. Ja čitam njega, ovo je jedina ispovest koju ja ne moram da krijem, sve što je rekao ne ispovesti, ono bi opisao u knjizi, to je nevjerovatno veliko olakšenje, to oci znaju. Ali dok sam ja razmišljao o sebi, pa svo vreme čitajući knjigu, ja sam razmišljao o sebi. Kako da ja sebe zaštitim, a zapravo predavno mi je bio čovjek koji je sebe ogolio do kostiju, što bismo rekli, zarad Hrista. Rizikuje da se na njega upire prstom, rizikuje da se njegovo ime spominje možda i u lošem kontekstu, rizikuje da verovatno izaziva i neku salvu loših komentara, a ja razmišljam o sebi, mislim i dalje. Tako da ja mislim da nisam imao čak ni jednu primjedbu, niti bih naravno dozvolio sebi da on nešto promeni zarad moje primjedbe. Možda bih ja samo nešto ukazao da je bilo eventualno teološki neispravno, ali hvala Bogu je verujem shvatio onako kako je shvatio. I smatram da je ova knjiga veoma korisna, jer, pazite, nema u toj knjizi ništa sada do te mere niti skandalozno, niti sablažnjivo, da se ne lažem. Mislim, naš estradni svet je mnogo skandalozniji i mnogo sablažnjiviji od svega toga i svako od nas će se pronaći u toj knjizi u nekom od grehova koje Nemanja opisuje. Da se ne lažemo, nije on opisao nešto, ne znam Bog na šta. On je samo imao tu, sada već shvatamo, sreću da se njemu izašavaju sve te stvari, jer nekako, kao što sam rekao svojevremeno za Simonidu i za njene dve knjige u Zagrlju princa Tame i Ljubav doba kokaina, tako je verovatno Gospod i u Nemanji prepoznao tu bodrost i jačinu i čvrstinu karaktera koji je svojevremeno prepoznao u apostolu Pavlu. Pa ih je preobrazio, preokrenuo ka Hristu, ka veri, da bi zapravo te svoje darove iskoristili na najbolji mogući način i prosto nas prinali svoj deo da dođu, da bace seme i da to seme dođe do veliki broj vas. A osim toga, samim tim i taj Nemanji humanistički rad i eto svaka je, mislim, za sada svaka je prodaja delimično i humanističkog, odnosno, kako to kaže, humanitarnog karaktera, to je već dodatno ono što verovatno ovu knjigu će učiniti jedinstvenom i bogougodnom. Sad, naspram ove dve vrstne knjiženice Simonide i Tamare, ja zaista se ne usuđujem da bilo šta kažem iz knjiženog dijela knjige, ali reći ću kao laik da se meni jako dopada način na koji je ona pisana, kao i tvoje 1001 noći, kako se zove, potpuno razumljivo, potpuno prijatno, potpuno ne treba vam niti Google prevodilac, niti veštačka inteligencija da kucate i da pronalazite reči pa da shvatite suštinu i da shvatite određene rečenice. Ne, samo se opustite, verujete mu i spoznaćete zapravo koliko je Hristos veliki i spoznaćete koliko Hristos bukvalno misli o svima nama. Jer najveći propast, najveći promašaj u životu svih nas ljudi jeste u onom trenutku kada pomislimo da za nas više nema nade i kada pomislimo da više niko nas ne veruje, a sa druge strane i kada se ustručavamo da kažemo ljudima nekada neku pravu istinu, nešto što zaista mislimo. Svakako da je neka stvar lepog vaspitanja i dobrog vaspitanja da ne govorimo neke stvari koje se nas ne tiču, tipa kako se neko obuko ili kako neko izgleda ili slično. Ali ako vas taj neko pita, onda ste itekako dužni da kažete istinu,
to je Jadna Simonida vrlo dobro da se ga upitaju, a onda ste dužni da kažete tu istinu i da možda čak i ne razmišljate mnogo o posljedicama, jer istina je samo jedna, a istina je zapravo Hristos, vaskrsenje, carstvo Gospodnje. Svi smo mi ovdje toliko malo na ovoj zemlji, toliko kratko živimo, da mi prosto nemamo vremena da previše kalkulišemo i nemamo vremena da previše pravimo kompromise i da sakrivamo i uvijamo tu istinu u razne lepe fraze, sakrivajući od vas zapravo možda onu glavnu gorku istinu, a to je da propadate i da jeste taj zanimljiv deo ili humorističan deo koji je Tamara izabrala oko tog ostavljanja cigareta, jeste da prvo što ljudima koji uopšte žele da uzrastamo zajedno, ako mogu čak i da kažem, mada će se oci vjerojatno sad sablazniti, naredi da poskidaju piercinge, jer to je nešto što možete uraditi u 5 minuta, i sljedeća stavka jeste ostavljanje cigareta. Pritom je Nemanja, on je to opisao u knjizi, imao jedno vrlo kritično iskušenje koje je moglo zaista otići u jedan drugi, ajde da ne preciziram, kupite knjigu pa ćete otkriti. Tako da sam smatrao da od tog trenutka zaista moramo da se borimo jako i ja jednostavno smatram da zmiju treba biti direktno i u glavu, tako da nema to šta maziti. Jer uostalom današnje evanđelje, i s time bih i završio, zaista ne bih želeo da previše skrećem pažnju na sebe, ali današnje evanđelje zapravo upravo koristi koliko pokušaj pravljenja kompromisa ili pa upravo nego ostane tako taj izraz pravljenja kompromisa može biti poguban. Jer upravo je danas Hristos nama pokazao, dozvoliši legionu koji je isterao iz zaposlednutog u Gederinu, da uđu u krdo svinja. Hristos je to učinio namjerno da bi nam pokazao da je to uzalud. Sa demonima ne možemo praviti kompromise i ne možemo odlagati neke stvari. Dakle, oni su ga zamolili u glas, iako je legion bio, vjerovatno su vam i ovdje danas besedili na tu temu, iako je legion bio, on ih je zamolio da ih ne vraća u tamu najdublju, već da uđu u krdu svinja i da nastave tamo da žive. I on im je dozvolio, dakle, napravio ustupak, smilovao se i onda opet u svojoj paklenoj mržnji i u svojoj nemogućnosti da prihvate ljubav i nemogućnosti da prihvate da neko njima ipak želi da odradi, da im olakša spasenje, oni krdo svinja nagrnu i popadašu u more i podaviše se. I opet, dakle, taj zadnji njihov trzaj je bio na štetu, njihovu štetu, jer su opet posle toga kad su je svinje podavile, oni su opet morali se vratiti, dakle, u tamo najdublju. Tu priču bih volao da upamtite, eto kad stignete kući pa i potražite, pa i ponovo pročitajte, tu priču bih volao da upamtite, jer to je ono što eto sa Nemanjom i sa drugim ljudima pokušavamo i što je Nemanja ove ručke za sada prihvatio, a to je da nema kompromisa kada je u pitanju borba sa zlom i kada je u pitanju naš, ako mogu tako da kažem, odnos sa nečastivim. Jer dokle god pravimo kompromise, makar i na tom našem nekom najmanjem razmišljanju, rasuđivanju, kažem našem, a ne razmišljanju i rasuđivanju ljudi koji vas duhovno vode, vi ste zapravo u vlašću tih duhovnika. Mada, svi sveti oci kažu, i usudit ću se da kažem da se ja sa time slažem, iako je moje mišljenje nebitno, da je jedan i najosnovniji zadatak svakog duhovnika, a to oci koji su sa moje strane sigurno mnogo bolje znaju, jedan i najosnovniji zadatak svakog duhovnika jeste da pronađe meru svoga čeda i da nikako ne sme da ga niti previše zategne, pa da to čedo pukne kao luk, što bi rekao sveti Antonije Veliki, mislim na luk za dobijanje stela, ali pritom ne sme biti i previše blag, pa ga onda češkati, tapšati po ramljima, samo se ti moli, sve će to biti u redu, ma neće biti u redu, moramo se borimo, brate, ovo su molitva, ispovest, pričaće. Ako hoćemo nešto da promenimo, ako hoćemo nešto da ostvarimo, ako nećemo, ostaćemo cijel život mlaki
ušuškani, a jednostavno je to, sad možemo samo sa pletem da padnem ni stepenice pogledam i pevati šta sam uradio, ništa. Znači, smrt nas vreba i mi ne znamo kad ćemo otići pred Gospodom i ne znamo kad će se ovaj naš pokušaj spasavanja završiti, a podsjetit ću vas i time ću završiti svoje obraćanje, da ono što je rekao i patrijarh Porfirije pre nekoliko nedelja, podsjetit ću vas da smo svi mi, apsolutno svi mi, koliko nama to zvučalo pretenzijozno, koliko god to nama zvučalo preozbiljno, svi smo mi pozvani da budemo sveti. I svako od nas se u ovom trenutku može posvetiti. Do nas je da li ćemo to prihvatiti ili još veći razlog je do nas je to što mi ne verujemo i što možda i ne znamo šta bismo sa time iako bismo postali sveti. Eto, hvala još jednom svetim ocima koji su mi dozvolili da vam se uopšte obratim. Bogu hvala. Kako te slušam, pa ću onda vidim šta sam rekao, sad ne znam. Iako mene inače sve spontano, ja nikada ništa ne spevam. Ja želim se zahvalim i Simonidi i Tamari i njihova podrška nekako kada je u pitanju promocije ove knjige ostavlja tu neku posebnu jačinu iz tog ugla književnosti, naravno, hvala Nemanji što mi bezrezervno veruje i što je krenuo u jedan obračun, iako shvata da taj obračun sa sobom, ko je to rekao od svetitelja, ceo moj život je obračun između mene i kakav jesam, ime, ko? Nikolaj Žički, ceo moj život je obračun između mene kakav jesam i mene kakav bi trebalo da budem. Eto, Nemanja je krenuo taj obračun i pokušao da vas podstakne i neka je blagosloveno naravno i još jednom Hristos Vaskrse.